Знаю. И зашел новый ЦД. Нет, ЦД. Да. DVD као ЦД. DVD. Али као ЦД. Као ЦД. DVD. DVD као ЦД. Да. И то je sve dijelovi noćne more. I upoznate se s time i... Da, da, da. Po polnoj cijeni... Pusti cijenu. Dobro, vi samo nazovite i tako, pazite, ti se smiješ, samo ti klopaj. Prenaš deli se. Ovo problem nije moj. Daj malo reklamiraj noćne. I... Vi ste upoznati s tim, dragi gledatelji, koji gledate noćnu moru. Ja vam neću sad telefonske broje s tim tajem i onako znate pod kojim brojem je noćna mora i nazvat ćete nas. Ako ste zainteresirani, onda ćete kupiti ovaj, te kazete i nema druge. Hade verči. Kaj da im velim? No, nova runda. Halo? Idemo dalje, gdje su ostali? Evo, kaj sad sam plaćao ove vaše noćne more? Pa, ako hoćeš plati još, kaj? E, pa budem, evo. Ne, sam vam postavio pitanje. Postavio. Može, ali pametno. Pametno, nema nega. E. Ali ne gubel. Ajde, odgovorite mi sad na to. Možemo. Da čujemo. Pa, reke. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Jel mogu na stvarno da dobijem? A šta će ti? Alo? Ko je to? Ko je to? Šta će ti to ja? Treba iz Kruševca ga zovem. Treba se. Pa kaži mi koga zove iz Kruševca. Zove ga Rajko iz Kruševca u vezi trski ovih. Rajko? Da. Evo ga ovdje, odi. E, hvala, hvala. Kako šeke sam želio. Halo? Ja. Koli budale, kaj ste imam ja pustio te tu pustu, neki kurac i... Koja ova, stisnu tek te neko blakne. Halo? Koli budale. Da majko ide, brud. Halo? Nema nikog. Zaspali su. Boje. Nije budni. Halo? Niko se ne javlja. Kaj je ovo? A ipak mi čujemo, vidi. Znači, zaspali su. Pa da. Jer smo i previše dosadni. Ne mora. Postali smo i dosadni. Halo? Zaspali su. Nismo dosadni. Trebaš ti neke reći. On reki, ja nekam. Sipuj. Pa već da se niko ne čuje. Već su zaspali. Ma da. Pa čim su nas ugrali, zaspali su od muka. Sad te najljepše... Mi se najbolje spavamo. Od 2 do 3 i do 4. Najljepše vreme... Za... Halo? To ti je najljepše vreme, znači ono. Halo? Da. Danket. Molim. Jedno pitanje, isključivo za tebe. Ne reci. Ali samo za tebe, ali bez ljutnje. Nemoj se ljutiti. A ne, ja nikad, da kaj god... tako i treba, svaka čast. Slušaj dobro. Yeah. Da bi ti više volio skočiti s plota na onu mušku stvar ili da te magarac okine? Isto mi se piše. Nije isto. Nije. Znao kad bi magarac drapao da bi ovdje dvije oči skočile. Bravo, Stanke. Halo, debilu. Isto ti ima to. Eto je lakše ono... S plota na veli, ono stvar i žnje gore na plot. Halo? Isto se to ide. Neko ovo pozdrav. Evo, kad su već ovdje, moj sin ide u vojsku i pozdrava čitavu našu ekipu, ide sada u ponedjeljak u vojsku, ide u Pulu, pa onda pozdravam svojega sina i njegovu kompaniju gore. Mi je rekao tako, pozdravim Malnara, sve čitavu ekipu. A i ovo kje sve, to nemoj nikad zaboraviti. Nino i Marino, nikad te isi ni tipu, ti pozdravim ničem. A one su isu kao naša obitelj. Ja se čujem sa tim ženskama. Možeš misliti malo s glavu, zakineš tu glavu besu.
Uvijek me pačaš u neku glupanju. Halo? To nije glupo. A ti lijepo kad dođeš glazdenicu u Splita, a? To ti lijepo. Halo? Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro jutro, kako? Evo, pa ja bi trebao ove tu dečke, te znoćne more. Tu smo na usluzi. Evo, pa neke me je prekinulo s vama. Čekaj. Halo? Halo? Dobro jutro. Spustu si nas na miru, da se malo mi malo odmorimo. Halo? I zapalimo cigareticu. Da mi dođe more. Halo? Jimmy, halo? Da. Šta ima, dobro jutro, evo javljam se da ne bude vam dosadno. Da. Šta vi meni možete reći, halo, postavite meni jedno pitanje, aj. A jesi Bosanac ili si Ličan? E, ja postavim pitanje kad si prošli put Ima Tekariko. Ima i Bosanac, ima za Ličan. Ako ćemo o tom potom. Kad si prošli put Tekariko? Da postavim pitanje. To je tvoje. Halo? Halo? Da? Dobro večer. Dobro večer. I dobro jutro. Može kako hoće. Neće jedno i drugo, to je lijepo. Neka ovi pjevači je bači ospjevaju kaćušu ako znaju. E, buj, dečki, dobro se, ako buj. Ja nisam pjevač. Kaćuša. Pjevač. Kaćuška. Kaćuška. Halo. Halo. Kaćuška. Halo. Izvolite. Jeli se čujemo? Čujemo. Da li da odgovorim ili da vam postavim pitanje? Nisi nam ni postavio pitanje. Pa ja ću pokušati odgovoriti, pa ću vam onda postaviti. A pokušaj. Tvoj problem nemaš. Zeca u vrijeme pšenice ne treba ubiti. E? Znači onda? Tada je zabrana lova na zeče. Pa to vam moram govoriti. To ti svaka čast. Da li je odgovor moj u potpunosti tačan? Je, svaka ti čast. E, svaka ti čast. Halo? Već vreme kad se ulop na divljač. A nije samo dobio tako... je, daj! Ovo je lijepo odgovor, pa mi. A pa dobro. Kad je pšenica, onda je ulop. Halo? Halo? Da. Čujemo? Da, dobro. Halo? Da. A čujemo? Jaro? Izvoli. Je li moguće postaviti jedno pitanje? Samo pametno. Pametno, Boga mi. Ajde. Prvo vas pozdravljam vas sve. Hvala lijepo. Evo. I on meni postavio pitanje, pozdravi me. Ko to? Halo. Halo. Sam se počeo tek. Halo. Dobro večer. Može ja rano jedno pitanje? Može. Kad si zadnji put mijenjao krevet kad si hopsao sa bibom? Čo, neko ti kube. Moj problem. Halo? Halo, Jarane? Da. Jarane? Izvoli. Pozdravljam te iz Beograda, mnogo te volimo. Umro sam. Halo? Čak ti tam... Imam pitanje za Lakija. Da, reći mi, nasmio sam se malo. O čemu se radi? Halo? Da, kusim. Laki? Nisam nestao. Koje biljke imaš... sliči tvoj nos. Kako je? Znači, ti si mi nešto nadrobio, nisam te dobro kušio. Čemu... Znaš li koje biljke sliči tvoj nos? Kog? Ne znam ga da je. Imaš nos kao šećerna repa. Ej, to te zapuca, kurac sam o nos. Ili super štanga. A? A jebala ti štanga, hoćeš da te sa štangom zlupam. Hoćeš ti takav nos. Ja, di je nos, recu, di je nos, to je puno. Kada ti kresam sa štangom, ja ćeš i ti takav nos. A ti znaš... Halo? Dečki? Čujemo. Bog, dečki. Čujemo. Bog. Da vam jednu pričicu kažem. Može.
Dođe crven kapavica baki i kaže: bako, otvaraj vrata, dođe, ja sam ti suđuka i salame. Ko je na vratima? Bako, ja sam, jebote, otvaraj vrata, mama poslala suđuka i salame. Ma i bez ti, mami, neka se ona jebe s tim suđukom i salamom. Bako, ubiću te, otvaraj vrata. Nemoj, sine, nemoj, jebote, suđuk i salama. I koja je poanta priče? Glupare. Pa ta salama ne... Poanta priče da si ti tako bezobjazna da psuješ Hjanu. Kak nije bitno, takva je priča, ali ja te pitam koja je poanta stid. Priče. Laki, to ti je poanta živo, ovog... Da, ja ne, lijepo te pitam koja je poanta priče. Čuj, je ti znaš šta je? Ja ne postojate. E, čekaj malo. Reci, ja ne. Znaš ti šta je poanta života? Daj, prvo mi odgovori koja je poanta ove priče, šta sam sad lijepo ispričala. Pa jeko sam ti, poanta života. E, pniće, zato što si bezobljasan, co psuješ Hjanu. Ajde, jedno kako pitanje za vas, dečke. Koliko vi uopće svi skupa karate, molim te lijepo? Pa, sam buravit, moći na more. Kaj? Dosadna si. Čekaj malo! O, uđu u razgovor. A? Halo? Joj, glupe. Pogotovo ova babetina. Koliko puta mi kažeš na noć? Nekad ja dva puta, nekad jedan puta, a nekad niti jedan puta. Pa kaj se nija tiče koliko onda vi? Po danu, kad je po danu, onda napraviš deti ronda i bok. Halo. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro. Ovoga, Stankec, tebe bi pitao. Ne reci. Ovoga, reci mi, da li bi ti htio, kada bi ti Jadranka Kosor dala, da li bi prihvatio njezin poziv? I da li bi je seksipilna ona? Znači, da li bi je okinuo? Nikada, to je moja kolegica. A ti okini koga hoćeš. Halo? Halo? Laki, zašto je banana grbo? Čuješ? Ne, da, zašto je banana grbo? Ajde, daj mi reći. Zaki nije... Ovo jesi dosadan kukuri. Ma da te lijepo pitam. Pa hoće se ljudi... Znaš ti, znaš ti bolestan, ti nije uopće pomoći. Pitate on, pitate on, zašto je banana kriva? Grbova, zaki nije ovak ravna pizma, te... Ne znaš ti, ne? Znaš, zakaj? Svaki majmun sam... Zna, samo ti ne znaš. To je pizdarija, eh? Evo, Rusko, vratu gdje pa. Lijepo ste mi namjestili, evo. Dobro, dobro. Halo. Halo. Ima da je. Ej. Da. Ima jedan vid. Koji? Moj ti kurac rita. Ovako. Evo te zajeva. Kje ti je, kebu? Kebu. A kje ovaj rađa tam? Kje ovaj rodu rađa? Jel si ti bolestan, jel si trudan, povrat? Halo? Škripe mu u ustima. Stanke, znaš ti šta je poanta života? Poanta života. Poanta života. Da. Za koga, muškarca ili žensku? Općenito. Aaaa, poanta. Reci mači. Neću, jeci. Ne znam, reci o te meni. Laki kurac, cijeli život ti sole pamet, a um je za šećaja. I je to ono. I taj bosan, to je bosan. I ja da. To ti... Halo? Još smo budni. Dobre večer, izvolite. Ajde mi recite, kada će završit emisija? Koja? Pa vaša emisija. A koliko vaš ona, majmune, jedan? 8 jutro, 8:30. Kako se zove ova emisija, Noćna mora? Kad ćeš završiti? Jutro 8:09. To vam pitam. A više kad vam pitam. Koga to? On misli drugačije. Kad će, da više ne bomo ovdje, razliš? Ali mi budemo, ali... A ne, neće biti. Još ćemo biti čim dure. Pa pametam si ti, dečko. Znak imam pol moći u glavi. Tata, ili, Nore, gdje tek izašao s kreveta, pa kao ga nešto muči, pa uključio da vidi Noćnu moru. Pred jutro. A zak se babe napune, ti miš da su žensi u drugom stajnju. Stankec! Molim?
Ova babetina. Je. E, ovoga, kao prvo, moj friend će te zguzit, a kao drugo, ovoga, me zanima koliko ti uopće karaš. Dojdi k mene u švijel koliko. Ja sam tu dolje na vratima Z1 i hoću da me karaš. Da, ja, onda, ja idem van. Ja idem van da vidim kako se karaš. Pa sam te s tebe u pere išlo, kak' je zovu, ne znam. Jebo, glake nek pere bušti s tebe. Da viš koliko tanke su redi. Halo? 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 Da. Izvolite. Jarane, a reći riba, ribi, grize rep. Nemo ga s tem, ajte. A to ti već potegnuo. To je staja pnjića nova budaletina. Halo? Čekam, ali pred dječjem vrtiću, znaš čekam. I tamo čekam. Halo? Halo? I veli novi DVD bez stop. Gdje gledaš u p***? A? Gdje gledaš u svoj cipel? U kameru gledam. Ponovo, ajde. Izašao je novi DVD bez... Izašao je novi DVD koji ga možete naučit na telefon. Noćne moje. Dobre. Koji vidite na ekranu? Koji vidite na ekranu? Na ekranu. I sad pročitaj taj broj. Ne znam. Izašao je DVD kao CD koji ga možete naučiti na telefon. Na telefon koji vidite na ekranu. A to je? A to je 091. 766 77 36. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro. Oca ti si. Čekaj. Halo. Halo, dobro večer. Čuješ? Dobro večer. Znaš ko? Kako smo večeras, dečki? Dobro, a ti? Ide pomalo. Pa, ide nam ovaj. Gura se. Pa, ide. Jedno pitanje za vas. Šta vi mislite za općenito zemlja Amerika i Kanada, a šta vi mislite o ljudi koji dolazi odavde iz Amerike i Kanada i počne svoje biznese, obrtne i tako dalje? Jel imate kakve mišlje u vezi toga? Pa jesu one, nakupili su se para pa se to prostravaju tu u Hrvatskoj. Sad su posle kao neki biznes. Daj, daj, šut. E? Čekaj po... A lepo ga bez, da. Pa ne mislim. A možda on zna. Možda on zna. Kak je god bedac, možda da. Čekaj, on je pun para, jebate. Tu se ljudi muči za ništa. On je došao iz Kanade, iz Amerike. Evo, ko... Halo? Čujeme? Halo? Halo? Mi smo tu cala sitnica, male ribice. Halo? Tu živimo. Halo. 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 Da. Jaki. Jaki. Evo te zove. Da, da, reci mi. I mama i... Jaki, mene prepoznaješ, Jaki. Da. Pa kako si, nemate od slastičara, Jaki? Hoćeš mi napopati ovaj gumic od bicikla. A ko te ne bi poznaš? A znaš ko tebe? Čud. Jaki? Ne znam kom se radi. Jamo tebe. Javi se, Jaki. Čuti. Češ mi kupit novi bicikl, da ti prigazim curicu. Ganjam te mjesec dana, Jaki, nikako da dođeš do slastičara moja, Jaki. Čuti. Ti je bilo do torte stavo, a ne tvoje curice. Imaš nije torta, curice. Nije torta, Jaki, nego si prošli tjedan. Čuješ me, Jaki? Ko kurac, počeo si me zazivati. Nije torta u pitanu, Jaki, nego si uzao 200 kuna prošli tjedan da mi vratiš. Aaaa. Majmun je jedan. Ja, sad se ti misli. Kad smo se ja i ti vidjeli, danes, seri. Ako došlo do toga, daj, nemoj se igrati. Pa nije samo tak dite prigaziti. Gle, majmula. To nećeš nikad... Slušaj me, 200 kuna. To još je da si, još da si 10 godina tu. Slušaj me, sada šta ću... Ja, nema, mame, ne... Ne mogu da te nađem, brate. Kad si bio dole u partu ovaj tamo... Evo viš, ja te čekam, rekao da vane čekam, da mu vratim dve godine. Da, no, ja se igrati, kad pogledam. Jaki, slušaj me. Vi ćete svudaj. Ja. Ne mogu. Ne mogu da te nađem, radim sada noćna smjena pa zovem na telefon da ti kažem, preko dana te ne vidim.
Čekaj, gdje ti slastičanice, da ti je rasturan? Da mu je uzdigni. Da mu liran. Pa za ti misli. Vrati mi novce, Ljaki. Ha? Vrati mi novce, Ljaki, ne mogu da te vidim preko dana, zovem te celu večer. Hoćeš da ti demoliram slastičanicu pa se jebi sa torticama? Ja te ha, molim. Kukura. Ja te... Odjebi. Halo? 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 Izvolite. Dobro večer. Dobro večer. E, ja bi Laki, volim vas. E, a? Tu je. E, Laki, ti ćeš u Mladinskom, jesi bio u Mladinskom, ima si duvu kosu. Kad? Jesi ima duvu kosu ti? Da, nekada. E, pa bio si kralj u Mladinskom, znamo ti je danas Hard Rock Cafe, bio si kralj čovječ, sjećaš toga? Ohoho, to je bilo ono, to je bilo da, vreme, da, 15 godina, jel? Djeca cvijeća, ono, kakvi su mani. Sad si, sad si. Led Zeppelin, Deep Purple, pičke matine, jel? Slušali Led Zeppeline, Purple. Sad se nam pozivim u glavu, kada je uveš mašina. Ko smo ta dobra vremena, a sad je to sve... Kepe, kepe. A bila su dobra vremena, da. A prije si drugačije izgledal. A sad ne, čim još veš mašinu, mećeš glavu unutra, gledaj kako je tako. Kako je glavu metati u veš mašinu, ne pogledaj. Gle, majmo. Jel si ti ikad bio na nekom koncertu, rock grupe? Jesam i na koncertu i sve. Tam si porančiće i picake hranili. Ja nisam došao radi hrane, sam radi muzike. Pa čuj, na nekom koncertu. E, Stankić, je ti znaš koji je glavni kjat? Da, nemo. Luksemburga. Ti nikad nisi bio na rock koncertu, ko si ti Savjačina. Baš Savjačina. Kuća Bisa. Jevo se. Koli budala. A ti znaš koja je najveća resna? Znaš koji je bar bio na nekom koncertu. Znaš ti koji je glavni kjat Luksemburga. On ti je bio vani, on to mora znati. Pa Luksemburg je u Luksemburg. Grad Luksemburg. E, da, vidiš kako... Više, ali on ne bi rekao vani. A koja je najveća reka na svijetu? Volga, Mississippi, Missouri ili Niagara, ajde. Mississippi. Nije. Je. Nije. Je. Amazona, majmune! Ne, Amazona je naj... Veća reka na svijetu. I pazi, duga, i široka, čekaj, Amazona. Ne. Čekaj, čega tu? A ne, a... Ti, kje se... Znaš ti koja je ptica široka, najbrža na svijetu? Tkačica. Tkačica? Da. Sve mi dupe ide moj. Neko se oče u bati u razgovor. Halo? Da. Dobar dan. Dobar dan. Jojane, izvoli. Jesi ti cijepio protiv ptičje gripe? Nisam. Znaš da bi trebao. Molim? A znaš da bi trebao. Zbog čega? Pa jutros ti je žena prijavila da ti je našla mrtvog patka u gaćama. Pa puši ga, aj Bog. Joj. Laki, a šta imaš ti na sebi, a da nije tvoje? Skini se do gola. Daj mi sad skinu. Čuješ, ati, lepo te prijeti. Pa treba se ljudi uključiti. Ma do gola se skini, ma do se uključi. Ma do gola se skini. Čuješ, do gola se skiniš. I šta je na tebi, da nije tvoje, ajde. Aj, popuši mi ga. Je, odaj, ne, ni to, ni ti zovem. Daj, tu se ljudi žele uključiti u razvoj. Halo. Halo. Da. Da. Dobar večer. Dobro jutro. Pozdrav vama, dički. Recite, jel bi ja smel vama donesti 5 litri vina domaćeg? Morim, a ako imaš auto, donesi sada. Pa ne, ja skrapim, ne. Pa kaj tu si za urihu? Pa ja, ako bude tu, ja dojdem. Ne, pa tu još bom kaj, do pol 9 jutro. Možemo mi doći tebi u Krapinu, ovaj, sa ona reći. Može, dečki. Ulica, gore, ulica, broj. Gore, gore, na brek, na brek, možemo otići u Krapinu, ja ali... Halo. Halo. Dobro večer. Dobije večer. E, pitanje za Jarana. Konačno. E, ovako, jel ti sebe smatraš da si ti muško? Ne. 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 Pa da, vidi se, pošto te žena zove dole na jebačinu, ti si tu u studiju i sjediš za, s tim dedekima. Pa hvala Bogu. Ono, umjesto da karaš dole, ko si normalni ljudi. Bo. Pa što ti nisi išao? To je to, da. Kaaa. Evo, buzi, ja sam mislio da je u drugom sajdu, a je legvilja banane, pa sam na punu, gdje pogleda. Halo. Halo. Ja. Da. Dobro jutro. Dobro jutro. Eto je lepo. Poštovanje, pozdravljam cijelu ekipu. Hvala. Mogu reći da ste genijalni.
jedno, malo sam se kasnije uključio i ne vidim gospodina Ševu. Da li je gospodin Ševa negdje službeno odsutan ili... Ne, nemojte se smijat, najozbiljnije pitam. Sad je jutro Ševa otišao u šumu. Otišao karika. Aj tam dela gospod Ševa ako je u... O, zekci ću vidjeti karika. A mora neku u Bršensku naći, pa drapem. Ni Ševa tak... Ja, pustio, ne, pustio. To je stari koren. Pak Zečica ima veće uši od njega, pa je išao karika Zečicu u šumi. Halo? Bog. Bog. Dupe ti ruke. Htio sam samo pitat ovoga... Reci. Jeste riješili kako ubijate zeca kad ide u... U kukuruz je van. Kako? Već je bilo rečeno. Nije u, pše, nije u kukuruz, već u pšenicu, gospodine. A ti si, ti... Sad ti se zanimljate, vidiš? A kad ti ješ, kad ti ješ slabo, a kad ti ješ... Da? Ti nisi normal, ti drugi, jedan koji ti kurac, nema pucat. Je. On je normal. Pa, a ko je ovdje normalno, tamo nisu svi učinati. Da, ko je normalno. Još to oni gledali, uče more. Pa čekaj, ne čujete se. Proguta je jebao, pa se vidi. Rekao si da jedem i kaj me jebe sad? Rekao si jedi i pričaš. Pa pojedi, onda reći. Bože, dragi, ovaj čovjek je stvarno. Skupni Golbić. Još to oni gledali, noći. Čuti! Evo što oni gledatelji noćne more, nakon dugog vremena zašao je taj DVD kao CD, ROM. DVD. Da, zašao je DVD kao CD, ROM, na zahtjev gledateljstva noćne more i morali smo to napraviti jer stvarno taj DVD... Taj DVD je stvarno... napravljeno s najuzbudljivijih emisija Noćne more. Stoga poručujem da ga obavezno kupite, jer je stvarno dobar, vjerujte mi. Ovaj put ne lažem, jako sam cigan. Ajde neko. Jebate se, aj, piša mi se, puši mi se, dobro, strpit ću se. Halo? Ja to imaš? Čujem. Čujem. Pa čuješ, Stankec, pa kaj je ovaj taj Ševa se tu porinuo unutra? A neko zove iz Rusije, kaj znam. Pa daj, te s tobom se spomina, pa ti si stari Raupšic. Halo, Stankec. Ti si stari Raupšic, znaš? Ja sam, da, ja sam. Ja no, mažem i kad... Čuješ me? Ne. Zajca smo rešili, je tak? Ovako. A sad mi daj odgovore na jedno pitanje. Ajde, da, ti si Zagore, sigurno. No, 100%. Ja pa čujem vam po glasu. No, čuj me. Ja. Kak ti bi razlikovao sraku od sračka? Sraku od sračka? No. To je neke osranje, to ne znam. Je, nič, pa bogamo, pa si rapšit, pa znaš kakva razlika, ne znaš kakve su farbe. Ite su, nema ga... Budi iščupal to, znaš. Pa, ma nije istra. Da, kad bi ti ja rekao, onda bi konta nabio. Pa daj, pa ja sam mislio da si ti pametan, dečko, pa budeš bore belasti kak moj predsjednik, Boga mu. Sraka ima dugi rep i paze, i pisano fere i paze da te ne posere. Ma nije to, to. Pa čovječe, daj odgovori kaj te pitam. Ne znam. Po boji, po boji. Po boji, ma i sam, samo kaj, srak, čekaj. No, kakve boje je sraka? A kakve, isto kak i njezin suprug. Pa? A kak je njezu mužu ali ime? Ali kakva je razlika između njih? Ja, a kak je njezu mužu ime? Ako oni u kurac će biti... Ovo je sraka, a... Kako je ovo povišnik? Jego ne, ovo se bavio se za vidi. Kaj vidiš? Bicikla i... Halo. Lupar. Čujemo. Halo, ekipa. Pa kaj vama je? Jel mi možete odgovoriti na jedno pitanje? Možemo. U kojem pansionu je najbolji odmor? U Vrapču, Jankomiru ili Popovači? U kojoj bolnici je najbolji i najgore? Najbolji? To je Vrapče, Jankomir je najgodniji. Ja sam već šest put, ne moraš jebati.
Ja točno znam koja je najbolja. Je li bolja klopa bila u Vrapću ili u Jankovu? U Vrapću je najbolja. A ne moga jeba, ja sam prošao Janka. Doješ u Jankovu i tamo ideš u karantinu. A tam je klopa išla iz Končeva u bolnicu. E, tam bi ja tam zatvorao, onda bi vidimo. Ideš u karantinu. Mogu se kakva klopa bila u Vrapću, Bogu za plakanje. Mirina. Halo. Zašto ste zvali Sanadera u emisiju? Zato jer je naš čovjek. Pa on je peder, zašto ste ga zvali? Halo? Ja nisam zvao. Stanko? Ono toga, obećao ništa od toga, Štangar. Halo? Čujem. Stanko? Kaj? Bog. I tebe? Kaj radiš? Popit ti malo? Tužan sam i žalostan, samo vodu pijem. Ma čovjek je žira, nema Pa da. Nemam dodicu, ima kaj malo kopica, znači. Nema gorkoga. Nema, odakle... Ko će na vodi, pa to žabice pije. Pa nije on žabice. Onda ide gore. Teti Rus. Halo. Malo pa bu kaketa ako pije vodu. Halo. Dobro večer. Poštovanje, Ševa. Slušam. Zašto si? Bio si tamo i ne... Gdje sam bio? Da. Trla babalan. Da. I deo zašto si rekao ono što si porekao? Da ga ste rekao. Slušam. Nemo ga zajebavati. Što si rekao? Zašto si rekao da sam ja peder? Pa ti si rekao i na mom si se pekao. Ševa. Slušam. Sin tvoj, Mirko. Da. I zašto si me odbacio? Ševa. Mogu vic ispričati. Recimo da ti... Nemoj mi slučajno doći, znaš. Ševa. 100 ljudi kilava deca, pričao si meni. I sada me odbaciš. E zašto, Ševa? Da. Stanko. Kao ću ga? Pozdravi špansko tijelo. Pa nisam ja u Špansku. Ma ti si domaći. Aha, kamo. Ševa, ja te volim. I da, i prodajem drva jeftino ako ti treba. Dobro. A gdje je pilana? Pilana je, da. I zašto? Rekao bit ću tamo i nisam došao. Ševa, sjebo si me. Sin tvoj, nema ništa, gol sam. Kaj da radim? Da, samo gledaš. Daj mi, da, vadi mobitel. To treba priliti. Da, ono u ti mu vozi. Ševa, nemoj me zlostavljati, Ševa. Ok, ti imaš sigo, te je zajebao, imaš? Ma daj prestan. Pa ja te pitam. Ma kaj? A kaj imaš ti? Koliko imaš ti? Ja ono, ali to je zajebao onda, ne? Ma nek ide u pičku malo. Pa zato vaš vrita se zajebao. Je li to stiglo s Borovićkom ili to Borovina ili Dabrovina i Hrastovina, Bukovina? U kojem drvenu se radi? Ševa. Evo, tu je. Gde stanuješ? Tata me napravio vojnika. Gde stanuješ? A kad ćeš ti vojskom služit? Koliko služiš vojsku? Može li ja za tebe oslužim? Jel? Pa kako se to ponašate, opet vam kažem. Dokle će to trajati? Tak glupari. Da sam ja u grobu i vi bi još pričali o tome, a? O lanjskom snegu. Ko će dobiti otpusno pismo? Dobar večer. Gospodo, draga moji ministri, imam jedno pitanje za vas. Jako mi se sviđa izjava one djevojke koja je prije nazvala. Imam ja tako isto jedno pitanje. Kakav je ono lik pedera iza vas? Joj, možda ja ne gledamo. Da nije njega, ti ne bi kruha, jel? Čekaj, nije to daj. Kako za koga?
čuti. Halo. Čujemo. Što ima? Nemam sa kime razgovara, znaš. I prekini. Zašto? Jesam ja tebe kad pitao? Šta si rekao? Halo? Ševa? Ne razgovaram, nemam posla sa tobom. Ne, molim te, samo jedno normalno pitanje. Đubro je, đubre jedno jebem ti matru pičku. Ševica? Šta je Ševica? Laska ti se. Jebe mi mater ako... Leka pederčina. Ma dobro. Počeo ti se laskati. Halo, Ševa? Ševa? Nemam posla sa vama i šutite. Jedno pitanje, molim te samo. Ajde, izvolim. Daj mi reci, molim te, zovem tu iz Vinkovaca. Imam farmu, pa me sad strah u vezi ovoga kravlje ludilo što se pojavilo u Vinkovcima, pa šta bi ti mogao o tome reći? Kako se od toga obraniti? Hvala ti. Pa kupi si novu kravu ili tele, pa budeš vidio kako. Ja farme nemam. E, halo, halo. Ja bi kravu neko kupio. Ševa. Ko je, kravu ili travu? Ma jebeš kravu i dobiš tele. Travu. Metem ti ga malo. Jebe kravu koji daje travu. Da. Ševa je moj. Čuješ? Bio i ostao. Jebem te usta. Zašto Ševa? Ne, ja tebe upak. Kaj je ludilo, ona kupi bolje travu nego kravu. Is, metem ti ga malo Ševa. Čuješ, gdje mogu travu kupiti? Ja bih htio svoju braću da čujem šta oni misle o tome pitanju. Ja bih htio travu nekom smotat, sati na pljugace. Ti, znaš to je džont? Ne znaš ni... Ne znaš ni ti, to znači džont ni ti. A šta to je džont? On nešto predstavlja taj džont. Koji je taj džont? Kravni džont. Kako je veze? Kako je veze, ima krasa džontem ovaj. U komato dreš i meši. Ne, i to imao sružiš i meši u cigaret, to ti je jedna od strave. Pokaži sad beza, ti si beza. Čekaj si. Kravlja, on, papa koji veli džont, to odrežiš, to odrežiš, da, i ti si pušač. Čekaj, ja bom vam, objasnio. Ako krava ima među noktama gnoja, onda izvučeš van i onda sve ovo govno projedeš. To je za gablicu. Jo, to je... Please, continue. Halo? Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Kako smo? Hvala smo. Nismo dobro. Se ubili. Ja bi im nešto odgovorio, ali to nema smisla, oni su starosjedioci tu i u noćnom moru i sve, ali to što se priča, teško. Teško je odgovoriti na svako pitanje. To je. Onaj ko postavlja pitanje, taj je ništavilo. Je, kravlje ludilo. Viš kako je, da reke mi danas da govori, no je, zato je tak zmotan. Ma ne, ima tu isto ko krava, ima ušice, tak da ga vidi, da ga ne, po, pa, to ne to, pojede. Da, to ti ne. Svetli mu, znaš. Zato viš nešiš godin, on pak ima svinske, onda tiča gripa, više, ne znaš kje bio. Ja se ne sjećam kad sam prošao pod kravu živo oči. Zovu cipere žvakali gdje u metalu. Halo. Ti imaš tamo gore. Halo. Čujemo. Pričajte sa mnom. Dosadno mi je. Misi kad rekao. Dođi kod nama. Dođi kod nas. Pa nema ga. A misli, jako vlažda ti. Misli pa kad rekao. Dečki. Trojica, skočimo se na r... Dečki. Hoćemo ovaj... Čekaj, jeste vi svjesni što pričate? Pa ona viđa da se je malo. Ne. Da, pa da, viđa. Jel imaš ti ženu? Hoćemo redaku napraviti tako žele kurca. Jel ju poštivaš? Nikada. Jebi ga onda. A ti? Ovo je nimao ženu s 50. Halo?
Jel imaš ti ženu? Alo. Nemaš? Ne. Onda dobro. A kako možeš se ponašati tako da... Ček, samo malo te ženska sena mnogo nas prodaju da bi ja to išao karirak. Ma daj, pokret toliko mladi žene da bi ja išao... Sino mnogo me naš prolo. Ima sad ove kje su mlade, kak ju, te veraš će, viš kak su mlade zgode. Pa ti to loviš, ove starice. Ti, lepo jutro, rano ide. Kje je rekla? Evo, sad vremena. Znači, zaprlo, pripno i starica negdje tvoje godine. Alo. Ja nisam pripno. Alo. Ministri. Alo. Alo. Jedno pitanje. Evo, za Lakija. Da, ja izvolim. Laki, reci mi dušo, koliko jointa dnevno smutaš? Pa ovisi koliko nas ima. Pa nisam, ne pušim solo, nego ima nas više i popušimo možda... Ovisi koliko, možda čak i 10 jointova, ako nas ima oko 20. Alo. Pa vi ste napljugani ministri neki, vidim ja. Ko, ministar? Jadna. Da, jadna država kad ste vi napljugani. A nije on, samo Duda. Samo Duda? Pa kaj Duda te jebate led? Pitate na čemu si, piješ. Alo? Pa pije neku žestinicu. Alo? Da? Ljaki? O, ko je sutra ti? Novce da ti donio Ljaki? Još je čera se buda. Budo. Budo, nego jebate. Hoće se neko kao javiti, gledajte nas. Halo? Ne? Popušite mi kurac. Ma ne, Lake, a mi je pun kurac. E, ti? U dva ne bi ni stao. A kome bi ti popušao? Nama trojici ili mi tebi? Bože da ti nama trojici. Mi pušimo cigareta, a ti ovo, znaš. Kako se ćeš spavati? Halo. Ve? Dobro jutro. Yeah. Good morning. Laki, imam pitanje za tebe. Ve? Pa pošto si ti ovako gradski dečko jedan i urbani predstavnik grada Zagreba, može se tako reći. I imao si problema svojih sa drogama, jel i to svi si... Da. Pa ja u ime, molim te, u ime mladih ljudi... Ja ih ne trujem. Ne to. Oni me truju za ne vreme. Ne, samo da ti kažem. Dobre. Molio bi te u ime mladih ljudi, znači koji sad imaju 15, 17, 20, da u sljedećih par minuta svojim riječima sam kažeš, da im pokušaš objasniti kako je štetno biti, stupiti u kontakt sa drogama i koliko je to sve skupa štetno i... da ljudi ni ne shvate kada stupe u kontakt sa drogama, da ni shvate kada postanu li dan po da imaju probleme. Ma, pa da im ti to malo upozoriš na to. Evo, poznat sam s time da djeca u osnovnoj školi su počeli pušiti travulju, a ne toliko opasno, već se može odvikati od toga, tu i tamo si povuču to. Ali da krenu putem na jaču drogu, onda bi ga nastrarili, teško bi se zvukli. I ja im preporučavam da ne idu na, da se navlače na teške droge. To je užas. Aj, tu tam se malo podime, sitnica je. Sad ću ja nešto reći. Ovo je Hajdukovac, ovo je Dinamovac. E. I dobili od Dinamovca. Tak su ga valjali po... Nije mogli skočit kroz prota. To je lijepo. Ti krivo poznat s tim. Ja sam bio... Pa sam žal, pao... Žal. Ja sam me dizal, nije me neko spucao. A veli sagniš da ga je on uredio. Da, ne, on te sviđa, pao sam malo. Ono su mi dečki dizali u tamci. U nema su mi tu izmišljotine koje kako gluparuje. No to je isto kako gluparuje. Isto. Ste vi bili taj dan autak? Da. O, šta je? Tak si išli kao ruska raketa mokri. Samo ne znam. Prvo si po avion kupi da pričam. Tak nešto. Ispuštili smo ove tamne. Pero, imaš ja pušku romaniju.
Halo? A kaj si sa njim u društvu? Mi smo neutrali, mi smo neutrali. Jako da mi neku bombu še bi idio, da bi tvate. Ovaj tam čeka da ne bo pizdovi. Ti pjesto lisac, daj, daj, bolje. Sad će dobiti. Bog te zura. Znaš, imaš pacaku pizdovi. A, više, ja dajem s tobom na otakvicu da te mogu stvoriti. Tebi, karijeku. Ti ti nisu stavio ni pizdu polizati, kam bi karijeku. Ja prema Vrapću, a ti prema Jakubiću. Ke sigurno da dođeš u karantenu i tako. Ševa. Ne me dute, znaš. Evo, pitanje za Ševu jedno, može? Može. Pa Ševa, jebe mu matere, pa kako dozvoliš da te te konjine sve okolo prtaju? Odjebi sve u tri pičke matere. Sad bude brzi vlak, meso zeca mu pobega, majka. Gledaj, je išće nicu pregazio. A koji vlak, prava čarstva? A, podva se put kude išće. Alo, se čujemo. Dobro jutro, gospodo. Ja, što tebi imam? Ja, znaš gdje je Kosovo? Metohije. Je za Kosovo, ja to... Melodije. Da. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ćemo? A, jedno, kad je... Kako za koga? Pije vodu, ja sam se napuhnuo, da. Ja već, čekam. Ševa, Ševa ekipa, ja bih volio pitati. Opet, ponovo jedno pitanje. E, zvao sam ranije, ali niste odgovorili baš ono na pitanje. Pa je, sam dobio kogo ono, e. Slobodno mi postavite pitanje, ja, da. Lak, ja... E, e, slušaj samo. Kaj, jeste se vi napljugali neke, onda fakat je lepo čudno neke. A jeva, gledamo, napušili se trave, jeva, ove su nam trepa, već se ovako roli da se spustile. Alo. Da? Ševu mi dajte. Evo, tu je. Zvonko. Ne, nešto. Toliko si odvratan. Pa nikad, vidiš se ga. Nikad nisi jebo. E, pogledaj kakva su ti uha, kak te nije sram da si tu na televiziji. Izađi van iz studija. Ajde, beži, neću te gledat tu. Da je široko. Kaj se to zešava, to... Ne znam. Ne znam. Ne znam, mogu da sad ga jedan druga. Pa dobro, snimamo se, aj, ti mene, ti... Ja tebe snimam, ti mene snimaš. Kako? Pogledaj me. Ma to je to. Snimamo se. Toko u pitanje, tako ono odgovarim. Sad im neko opet mene za... Alo, bro. Tebe, Danke. Molim. Ja sam ja, Baraba. Prezivam se Malna. Dođite u Pesnicu, ljubite me u Guzicu. A možeš doći, dakle, da niko te ne brani. Vi, dragi gledatelji koji gledate Noćnu moru, jeste upoznati sa telefonskim brojem, a ne da ja se tu ono, mučim kod telefonski broj, već ste upoznati s time koji pratite Noćnu moru, da se ne zašnjavam pod kojim brojem ovo ono i ko prati taj zna. Izašao je novi CD. Nije CD. Je li? DVD kao CD. DVD. Ali kao CD. Kao CD. DVD. DVD kao CD. Da. I to je sve... Najbolji dijelovi Noćne more. Dijelovi Noćne more. I poznate se s time i... Da, da, da. Po polnoj cijeni... Pusti cijenu. Dobro, vi samo nazovite i tako, pazite, ti se smiješ, samo ti klopaju. Znaš, deli se. Ovo je problem, ne moj. Da je malo reklamiraju Noćne. I... Vi ste upoznati s tim, dragi gledatelji, koji gledate Noćnu moru. Ja vam neću sad telefonske broje s tim tamo i onako znate pod kojim brojem je Noćna mora i nazvat ćete nas. Ako ste zainteresirani, onda ćete kupiti ovaj te kazete i na druge. Hade verći.
Kaj dajem velim? Pa tu. Patria y arriba y arriba, ahí arriba y arriba y arriba iré. Yo no soy marinero, por ti seré, por ti seré, por ti seré. Bamba, bamba, baila bamba, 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 baila bamba. Thank you.
scena je usred bašte ko najljepši cvijet, kao da je dio mašte i muzike te je. Slušala je pjesu moju, posljednju što pjevam joj, sve ne kažem zbogom draga, a bila je život moj. Prošla je kroz moje snove i bila je tren. Cijelim tijelo bila moja, ja bio sam nje. Nosila je našu ljubav, našu sreću prvi cvijet. Bacila je sve iz rijeku i pošla u drugi cvijet. Al noćas, ako sluša, ne čuje bol. Uvijek si je svi koju pjeva joj, samo njoj. Se uvijek neka nosi, na srcu znak, život je jedan ona. Joj, samo joj, za uvijek neka nosi, na srcu znak, život je jedan ona. Sreću prvi cvijede, bacila je sin iz rijeku i pošla u moj san. Al noćas, ako sluša, ne čuje bol. U pjesmi koju pjeva njoj, samo njoj. Bolje sto puta na zemlji, ciništu moga auta.
kažem ne budu luda, bit će nam bolje sto puta na zemljici ništa moga auta. Moja ružice, sve sam suze ispravio.
si otišla. Daleko je Kalifornija. Baš me briga, nisi dijete, sve u korist. Tvoje štete, samo tvoje. Aj, moje, srce moje.